volim da me kvare, nove ili stare, važno da su pare. Pare šuškaju, pare zveckaju, šta će meni ljubav prava kada novci nisu tu. A što si odlučila uopšte da se povučeš iz medija? Pa jednostavno nisam odlučila, nego se to sve desilo u mom životu. Udala sam se, dobila bebu, tako da jednostavno sam poželjela da vodim neki malo drugačiji život od onoga što sam vodila. Međutim, vidjet ćemo sad to koliko će me držati, možda se u nekom drugom, u nekim drugim planovima opet vratim u taj neki javni život. Vidjet ćemo, uostalom, sad sam srećna i zadovoljna za sada. Kako se osjećaš kao majka? Pa, to je fenomenalan osjećaj koji ne može da se opiše, znači to je neverovatna ljubav koju osjetiš jedino kad dobiješ dete, tako da, ne znam, ona mi je sada sve i na prvom mestu, tako da je divno. Kako izgleda jedna tvoja svakodnevnica sa njom? Pa probudimo se oko 6-7 ujutru, rano ujutru, tada je nahranim, znači dajem joj mleko, onda posle toga ima jedno 5-6 obroka u toku dana, idemo u šetnju, preslačimo se svakih pola sata, to ne deluje primamljivo nikako, ali dobro, eto, zanimljivo je u svakom slučaju, igramo se, smejemo se, mazimo se, pričam joj, učim je i tako, divno je jedna stvar, znači biti majka i osjetiti to. Jel ti muž pomaže u svemu i u menjanju pelena? Pa muž ima dosta posla, tako da više prepustio meni, kao eto ti dok je ona mala, kao posle toga ću ja kao preuzeti ulogu, tako da pomaže pomalo, ali uglavnom sve ono stvari vezane za nju sada dok je mala sam ja preuzela brigu o tome. Koliko je moguće da ponovo pokreneš pevačku karijeru? Ja mislim nemoguće, dosta je bilo, time sam se bavila kad sam bila tinejdžerka, znači od svoje 16. do negde 22. godine, tako da je to i dug period i videla sam sve pozitivne i sve negativne strane te estrade, tako da, ne znam, mislim da je to bilo onako više dečija, kao ona ludost, neki hir i tako dalje i to je sve super jer sam više kao zezanje sve to shvatila, međutim sad ozbiljno baš time da se bavim, da posvetim život, mislim da sam malo sazrela i ne bih mogla više time da se bavim.